Dobro večer. Dobrodošli u besplatne konsultacije u vezi partnerskih odnosa iz psihologije. Oblast. Ko prati moj kanal zna o čemu se radi. Možete postaviti pitanja iz oblasti ljubavnih problema, i ostalih životnih problema. Slobodno postavite pitanja, večeras su besplatne konsultacije. Napišite kratko vaš problem. Pa ćemo da vidimo. Ukoliko nema mnogo pitanja, onda će biti detaljniji odgovor. Nadam se da se čujemo. Znači, tema danas su problemi u ljubavnim odnosima, u vezama. Ovaj live nisam najavio, eto sad sam ugrabio vremena, pošto sam imao neke privatne konsultacije, pa sam sad ugrabio vremena da napravim jedan kraći live i da vam izađem u susret, jer su me mnogi pitali kad će live i kad će biti besplatne konsultacije. Znači, napišite ovde kratko vaše pitanje, pa da vidimo. Kad ću se šišati i brijati? Dobro pitanje. Pa mislite da mi je kosa predugačka? Meni se baš sviđa ovako ova frizura. Ne moram da budem ošišan kao i svi što se šišaju, jel? Što bih morao da imam frizuru koja je sada moderna, to je ono da se ošišam skroz okolo, pa malo ovde gore da ostavim. Što bih ja tu morao frizuru kao i ostali? Što bih morao da pratim trendove? Šišat ću se verovatno možda kad otopli, pred leto. Pošto se bavim sportom, pa mi malo ne prija kad trčim, pa kad bude toplije, verovatno ću se ošišati. A brijanje, ne znam, možda sledeće nedelje. Ima dosta te problematike u odnosima. Ima dosta problematike, da. Svaki dan a mislim da ne bi trebalo da vas zanima, kaže molim te obri se, pa mislim da ne bi trebalo da vas zanima nešto moj fizički izgled i moja brada. To je stvarno marginalna stvar i nije tema ovog live-a. Ako imate nešto konstruktivno, pitajte, rado ću vam odgovoriti. Da li si nekad imao problem da izađeš iz toksične veze? Jesam. Da. Imao sam dosta. Dosta sam imao tih situacija. Ima raznoraznih tehnika da se to prevaziđe. Sve zavisi koliko imate godina, koliko imate iskustva. Nije za svakog isto. Zavisi koliko ste jaki,
možda bude ista osoba, nije isto kad imate 20 godina da izađete iz neke toksične veze ili kad imate, ne znam, 30 ili 40. To uopšte nije isto. Tu mora dosta da se priča i ima raznoraznih tehnika kako da se iz toga izađe. Problematika materin sin i kako to utiče na odnose, vezu, brak kad je partner materin sin. Svi sinovi su materini sinovi. Šalim se malo. To su takozvani oralni tipovi. Materin sin je oralni tip. To znači volite me zato što postojim. Majka ga je razmazila, imao je tamo sve, drži ga ko malo vode na dlanu i tu se stvorila specijalna veza između majke i sina i svako ko vrši upliv, znači sad on nađe neku devojku i to, on je uvek poredi sa majkom. I majka će se tu uvek petljati. To su, da kažemo, razmažena derišta, nezreli tipovi s kojima će teško biti u životu. Pozdrav. Kako se osjećam posle toksične veze? Ja sam 3 godine u lošoj vezi i evo izlazim upravo iz nje. Mora postojati jedan period oporavka. Ima raznoraznih metoda. Neko izađe iz veze direktno u novu vezu. Znači, klin se klinom izbija. Direktno iz te toksične veze ode u neku novu vezu koja će mu pomoći, da se prevaziđe ona prethodna veza. Ali to je dvosekli mač. Zašto? Zato što vi onda nećete ništa naučiti. Najbolja varijanta je da izađete iz toksične veze, da nemate nikog i da se iščistite potpuno. Da pustite sebi vremena da budete nekoliko meseci, možda i godinu dana sami, zavisi koliko je duboko ostavilo traga u vama ta veza, da se iščistite, da razmišljate o svemu. Znači, glavna poenta je tu šta? Glavna poenta je da izvučete pouke iz te toksične veze za budućnost, da ne bi upali ponovo u istu problematiku. Znači, da pustite sebi fora, odnosno prostora, da razmislite o svemu, da izanalizirate, da vratite film, šta je sve bilo, da vidite koje su sve negativne strane te veze, negativne strane vašeg partnera, da sve to posložite u glavi i da izvučete zaključke, dragocene zaključke koji će vam koristiti kasnije u životu. A ako uđete u novu vezu odmah, vi ćete se prokupiti tom novom vezom, ono ćete onako vrlo brzo izbaciti iz glave, ali je onda problem što i u toj novoj vezi možete da kopirate šablon iz stare veze, razumete, i ponovo da upadnete u istu problematiku. Poenta je da naučite nešto, da preokrenete u svoju korist tu vašu trenutnu nelagodnost iz te veze, da preokrenete u svoju korist i da sebe unapredite. Znači da postanete kvalitetniji, pametniji. I to će vam jako značiti u budućem životu. Znači, malo se sada patite da bi kasnije mogli bolje da živite i da budete sigurniji u vezama. To vam je kao kad idete u teretanu. Iđenje u teretanu i rad s tegovima nije sad nešto prijatno, ali ćete zato ojačati i bit će vam ona x težina koju ste sad dizali 3 puta, posle ćete moći da je dignete 10 puta. Biće vam mnogo, mnogo lakše. Znači, poenta je da naučite nešto, da izvučete pouku iz tih toksičnih veza ili iz bilo čega. Da vidimo malo, da ne preskočim nekog. Da vidimo ovako. Da, ovdje smo stali.
Kako se osjeća posle toksične veze? Pa zavisi koliko je trajala, koliko je bilo duboko. Nekad se lošije osjećate u toksičnoj vezi nego posle nje. A nekad vam lakne. To traje 3-4 nedelje ili 3-4 meseca, sve zavisi. I onda kad shvatite gde ste, šta ste, onda vam bude bolje. Onda prodišete, onda shvatite šta ste sve rizikovali u toj vezi, šta ste propustili i tako dalje. Nekad čupate i kose što niste ranije završili to. Koje su tehnike da izađeš iz toksične veze, a voliš tu osobu, a nije više to? Pa ako znaš već da nije to, znači da je ne voliš više ko pre. A tehnike su, evo reći ću vam, evo sad su besplatne konsultacije, odmah ću vam reći direktno sve. Najbolja tehnika je da se setite šta je sve ta osoba vama loše radila i koje su joj najveće mane. Znači da razmišljate o toj osobi u negativnom smislu i da tražite, da joj nađete sve mane i da te mane izdignete, a vrline da spustite. Jer kad ste zaljubljeni, onda izdignete vrline, a mane zabašurite. A sad treba obrnuto. Znači, ne da izmišljate njegove ili njene mane, ali realne mane koje ste zabašurivali i sakrivali od samih sebe, sad ih izdignite na pijedestal. Kao što vi ste sami tog nekog partnera izdigli na pijedestal. Rekli ste, to je super, on nema mane, sve vrline, međutim to nije tako. Svako ima i mane i vrline u isto vreme, ali vi nećete da ih vidite, zato što vam je pogled zamagljen. Zamagljen vam je pogled zato što ste zaljubljeni. Mislim, pazite, to je čitava filozofija, ja bi sad mogao da pričam ovde 5 sati. Evo, danas sam upravo imao jednu konsultaciju privatnu, 3,5 sata je trajalo, glat ovako. Nedavno sam imao jednu konsultaciju privatnu, 5 sati je trajalo. Pitaju ljudi, misle da to može za 15-20 minuta, ne može to kad se otvori, što kaže Pandorina kutija, pa tu ima da se priča i da se priča. Jer to načnemo u jednu oblast, pa moramo da zadremo u drugu oblast, pa u treću oblast, da se to sve objasni. Prilično je to komplikovano. Znači, tehnika je, ako volite nekog, samo da obraćate pažnju na njegove negativne osobine. I da vam to bude u glavi. Onda će vam se, ajde kažem uslovno rečeno, zgaditi. Čim vam više nije, onako ne deluje idealan, već ćete prestati onda, smanjit će se taj žar za nekim. To je proverena metoda. Mene nije podnosila jer sam zgodnija od nje, ali je zato oženio koje on je stalno ulazio u veze, posle mene vraćao se. Koliko sam shvatio ovde, što je user Pirate of the Crazy Ship postavio, mene nije podnosilo jer sam zgodnije od nje. A mislite, mene nije podnosio jer sam zgodnije od nje, verovatno, sad nisam shvatio. On je stalno ulazio u veze, posle mene vraćao se. Nema to veze s fizičkim izgledom. I ima i nema. Sve zavisi tom muškarcu za šta je bila ta neka devojka, žena, nova. Ako mu je bila za zabavu, čisto da isproba svoje mogućnosti, da iskoristi svoje zavodničke kapacitete, nije njemu mnogo bitno
kako izgleda neka devojka, možda izgleda i lošije od njegove stalne partnerke ili bivše partnerke, ali je nova. Nova. Znači, to sam već pričao u svojim videima. To mnogo znači kad je nova, ali ta nova se neće najesti hleba s njim. Mnogo, zato što će da izgustira vrlo brzo ako ne izgleda nešto dobro. A još bitnije ako nema neke kvalitativne unutrašnje osobine. Znači, džaba njoj fizički izgleda koji je ko plastična lutka, ne možeš njom da se porazgovara. Znači, za ozbiljnu vezu, za brak, to mora da postoje još neki kvaliteti. I još nešto da vam kažem, ne ispunjava svaki partner sve segmente života. Ne zadovoljava vas u svim segmentima. I retko ćete i naići na nekog partnera koji vas zadovoljava u svim segmentima. I u intelektualnom, emotivnom, duhovnom, tu sve različiti segmenti, socijalnom. Možda vam odgovara, recimo, u seksu. I čak nije nešto ni izgledan ili izgledna, ali eto, ima neku energiju seksualnu i to vam odgovara i super je seks. Ali posle seksa ne možete da je gledate ili da ga gledate, ne sviđa vam se kad vam padne ta seksualna energija posle seksa, kad više niste zainteresovani za seks, nećete s njim da se družite više. I onda tražite nekog s kim možete da popričate, a nekog ko je izgledan, s kim možete da izađete, da se prikažete u društvu. Znači, nisu svi za sve. I zbog toga se ljudi švaleraju. Žena mu odgovara, recimo, muškarcu u jednom segmentu. Možda priča s njom, doživljava je nekad ko sestru kad se ono upoznaju već duže, kad su zajedno, pogotovo ako imaju decu. On ju poštuje, doživljava kao sestru, ali ona ga ne uzbuđuje seksualno, toliko. A neka koja lošije izgleda od nje, neka nova, ona će ga možda uzbuditi, otići tamo, ali neće s tom novom biti nešto dugo. I tu za jedno vreme žena nije ugrožena, taj brak. Jedino ako naiđe neka kvalitetnija od žene i da bolje izgleda i da je prijemčiva duhovno za tog muškarca, intelektualno, znači da ga ispunjava na više segmenata, onda će on da se prikloni njoj i onda će ovoj ženi brak biti ugrožen. Znači sve se meri u nekim procentima koliko je partner nama ispunio naša očekivanja u raznim segmentima, u raznim poljima života. Po tome se meri. Ajde da vidimo dalje. Koliko po psihologiji treba čovjek da prevaziđe prethodnu? Da, to je bilo, pa evo reći ću vam ovako, kad neko umre, u narodu se iskristalisalo daju mu 40 dana pomen, je li tako? Znači, kad neko umre, taj bol neki bi trebao da, dobro, daju prvu nedelju dana, pa posle 40 dana, tako u narodu, je li, kod nas. Tih nekih 40 dana, nije se to bez veze iskristalisalo, tih nekih 40 dana je dovoljno prosječnom čoveku, govorimo za prosječnog čoveka, onog nekog normalnog. 40 dana mu je dovoljno da razmisli o svemu, da otpati, znači da legne u krevet, da pati, da analizira celu situaciju, prvo znači da izbaci te sve emocije, pa onda malo da se smiri, pa da dođe sebi, pa da izanalizira situaciju i posle tih 40 dana, nije to sad striktno određeno, ali otprilike tako, par meseci, dođe čovjek sebi. To je u nekim smrtnim slučajevima, ali to nije isto kao raskid ljubavnih odnosa. Zašto? Pa zato što je taj partner još uvek živ, koji vas je ostavio, recimo, s kim ste prekinuli. I kad neko umre, tu znate da je gotovo. Tu više nema šta.
I onda se mirite s tim. Tu nema raznih varijanti. Tu nema varijante da se vrati taj koji je umro. Ali ovde je problematika što vi mislite da će taj partner možda da vam se vrati. Da ćete ga vi nagovoriti, da ćete vi postati bolja osoba radeći na sebi, da će on shvatiti šta je izgubio, da će on postati bolja osoba, pa će shvatiti da ste vi kvalitetni. Mislim, ima tu raznoraznih kombinacija. I onda da će vam se jednog dana vratiti. I to je ono što vama ne da da prebolite tog partnera. Nada. Znači, nada u budućnost sa tim partnerom vam ne da da ga prebolite, da ga prevaziđete. Znači, tu morate prvo da dobro izracionalizujete, da izanalizirate. Da li imate budućnost s tim partnerom ili ne? To morate napraviti analizu. Mada je to teško. To mogu samo iskusni ljudi koji su prošli to više puta. Morate jednostavno imati taj osjećaj. Da li vam se isplati da budete s tim partnerom ili ne više. Pa čak pojavio se on ili ne pojavio. Morate doneti odluku. Ali tu ima mali milion faktora koji utiču na to. Da li se vama u međuvremenu neko pojavio, ko vam je zanimljiv, neko drugi, onda će vam biti mnogo lakše da prevaziđete partnera. Ako se nije pojavio niko, a vi samujete, možda prođe, ja znam slučajeve, znači ja lično znam slučajeve iz mog okruženja, gde je prošlo godinu dana, čak i više, i par godina prođe i dalje su ovi koji su ostavljeni zaljubljeni u tog nekog partnera koji ih je ostavio, ili možda bude obrnuto da ste vi ostavili partnera zbog neke svoje sujete ili šta ja znam, ponosa, ali dalje patite za njim. On vam je ostavio vam je neki, kako bih rekao, ideal vam je postavio. Kakav partner treba da bude. I on je vjerojatno najkvalitetniji do tad s kim ste bili. I sve ovo sad što naiđe da ispod njega po kvalitetu neće vas zadovoljiti. Neće vas zadovoljiti neko manji kvalitetan. Vi ćete tražiti isti kvalitet. To je uvek tako. Od onog kvaliteta do kojeg dođete, posle toga ćete uvek tražiti isti kvalitet ili veći. Dokle god imate tu jaku seksualnu energiju i razvijen vaš ego. Kad dođete u neke starije godine, kad energija počne da opada, onda će vam se i kriterijumi smanjiti. Onda ćete shvatiti kako i šta je. Evo imamo sada tu neke, neću da imenujem, ali među poznatima, recimo, on je bio poznat, priznat, ona mlada i lepa, upoznali su se i nekih 25 godina, 20 godina, recimo 15-20 godina su išli zajedno. Bili su pandan jedno drugom. Uklapali su se. Međutim, on je ostario, pala mu energija, a ona je taman u punoj snazi, pošto je dosta mlađa od njega. I šta? Ostavila ga je. On više za nju, zašto? Zato što on za nju više nije alfa mužjak. U početku je bio alfa čovek, alfa muškarac, sad više za nju nije. Znači, u određenom segmentu života vi možete da pratite jedno drugog. Obično, posle nekih 7 godina su prelomi, to su ti periodi. Možda bude 7 godina, pa 14 godina, pa 21 godina, nemojte li uzeti sad tačno za reč, ali otprilike tih 7 godina, jer u 7 godina se ljudi promene drastično. I sad 7 godina možda idete paralelno, super da odgovarate jedno drugom, posle 7 godina neko od vas dvoje se promeni. I tu je kraj veze. Može veza silom Boga da se održava, a i održavaju se mnogi brakovi silom Boga. Znači, ljudi dobiju decu i ne sad zbog toga što se neko malo promenio, sad će odmah da se rastaju i da ostavljaju decu.
Znači, zbog nekih drugih stvari oni ostaju zajedno. Ali više to nije to. Kao što je neko tu napisao, više to nije to. I ovi koji imaju mogućnosti, pazite, to sam uvek govorio, svako svakog bi ostavio kad mu dosadi, ako bi imao mogućnosti. I, znači, ovaj koji ima mogućnost, on će ovog da ostavi, koji mu ne odgovara. I to vam je uvek tako. Vi me podsjetite, ako sam šta preskočio, ja se ovako zapričam, pa trudit ću se svakom da odgovorim. Znači, po psihologiji, koliko treba čovjek da prevaziđe, zavisi od čovjeka, a neko može da prevaziđe to za par nedelja. Obično treba, pa minimum 3-4 nedelje, mesec dana, a Boga mi možda traje i par godina. Zavisi od čovjeka i od okolnosti u kojima je. Ja sam ostala sama, 4 godine sama. To je puno. 4 godine, sad ne znam u kom smislu ste sami, da li samo u emotivnom, ljubavnom smislu, sad da li ste imali povremene intimne odnose s nekim, ovako ko vam nije nešto mnogo drag, mislim, niste zaljubljeni u njega, jer 4 godine bez intimnih odnosa to baš i nije dobro za zdravlje, mislim, ako ćemo čisto fiziološki. Sad, nekom sasvim odgovara da nema, eto, nije emotivan, nema emociju, zadovoljava fizičke potrebe sa povremenim partnerima i može tako da funkcioniše dugo. A neko je opet zaljubljive prirode, ne može bez emocija. Znači, mora da ima, on jednostavno mora nekog da voli. Ali to su sve sad neka psihološka stanja koja su diskutabilna, da li su normalna ili nisu. O tom može da se priča. Jer, znate, tanka je granica između normalnog funkcionisanja čoveka i neke psihopatologije. Znači, tanka je to linija. Kako da popravim kultivator, neće da pali? Pa, druže, ovo ti nije mesto gde ćeš to da pitaš. Moj momak je radio jako glupave neke nezrele stvari ranije i sad se promenilo, ali osjećaj nije isti. Nije isti osjećaj, da. Kad vas neko, to podrazumevam da ste rekli, kada je radio neke glupave stvari da vas je varao, pretpostavljam da je bio s nekim drugim devojkama. Ako ste vi ili bio nasilan prema vama ili vas nije respektovao, ako ste vi doživeli neke neprijatnosti od vašeg partnera, to se kupi polako, kumulira se i to direktno ugrožava vaš ego. Vašu ličnost. Ego je, znači, sopstvo, ja, ličnost. Ako vam ego bude povređen, jer čoveku je najvažniji njegov ego.